Petar Milovanović, predsednik LDP-a, gost našeg jutarnjeg programa. Dobro jutro nam želim, dobro nam došli. Dobro jutro. Čedo, uhvaćen si da imaš neki gumeni čamac, prekookeanski čamac, jahtu, ne znam šta je, da se održavaju orgije na kojima učestvuje i James Bond lično. Otkud ti u Kako toj si priči? Stanu na taj Mada čamac? Si ti stalno u nekakvoj takvoj priči. Da. Pa dobro, neka priča šta hoće, samo da ne pogreše ime i ako može da bude dobra slika. Da, slike su ti odlične. Ja, to je jedino, ja to je jedino pravilo. Da ti autorizuješ slike, uvek si nabildovan, uvek si doteran, styling ti je to. Aj sad priča što je oko... Kao u slobodno vreme nije, a na fotografijama je nabildovan. To su ti novi kompjuterski programi. Čekaj, da skratimo priču, evo, vezao sam je ovde... Čekaj, gde si vezao? Brod je vezan ovde ispred zgrade za studio, tako da... Čekaj, za koju ti Marinu si vezao taj... Ovo je Irina, nije Šta Marina. Šta sad ja? A Marina je Irina, dobro. A da, da, neka Marina. Šta za se neku u stvari Marinu dešava, niste dugo davali izjave, onda ste dali za hrvatske medije. Ma nisam dao nikakvu izjavu, gluposti, to je. Ali kažu da ste za hrvatske medije dali. Ma nisam davao nikakve izjave, pozvali su me telefonom i rekao sam ono što sam rekao i ljudima ovde da su potpuno gluposti, da nikad tako nešto nisam čuo dok me nisu pozvali, da se od toga ništa nije desilo, da bi najbolje bilo da pozovu one kojima je to posao. Ja mislim da nije toliki problem pozvati policiju koju navodno ne zvaniče citirate i pitati da li se nešto tako desilo. Ili Meryl Streep koju navode da je tamo. Pa, Čekaj, more... ko je bio na tom gumenom čancu preko okeanskom? Meryl Streep, James Bond, razno to internacionalno društvo. Bili su svi, kogod poželite. A čekaj, oni su vadili neke fotografije sa raznih brodova i objavljivali da se sve to dešavalo na toj tvojoj preko okeanskoj jahti. Pa dobro, znate šta, politika je odavno kod nas postala estrada i mi po tome nismo specifični, to je karakteristika ovog posla, nažalost, u čitavom svetu. Okej, ako to nekom nešto znači... Evo, prestup, dučaj kamere, pričali smo o Rogeru Stonu, o kome je snimljen film, o čoveku iz afere Watergate koji je stvorio Donalda Trumpa. Da, on je napravio Trumpa, procenio je pre 15 godina u kom pravcu ide američka politika i smatruje da je Trump idealan čovek za funkciju predsednika u takvim okolnostima. Njega smatraju zapravo najodgovornijim za smenu doskorašnjeg direktora FBI-a i on je čovek koji je u centru te afere veza Trumpovog izbornog štaba sa Rusijom i Putinom, ali to nema mnogo veze sa ovim. Onaj ko želi ozbiljno da se bavi novinarstvom, to treba da uradi. Zna se kako se to radi, pozovete Hrvatsku, pozovete kapetaniju na Visu, pitajte da li se nešto od toga desilo. Naravno da niko ozbiljan u tako nešto niti veruje, niti se time bavio na toliko neprofesionalan način, ali okej, to prodaje medije za koje piše sve. Kako je počela ta priča? To se pojavilo na nekom hrvatskom sajtu. Počelo je kao i svaka senzacija. Šta je pojavilo, pa, ja sam čak i razgovarao sa tim ljudima, oni kažu pa mi to nismo napisali, stavili smo znak pitanja. A da, to je on znak pitanja u naslovu kad se stavi. A šta je pisao oko njih konkretno? Pa da su oni nezvanično čuli da možda postoji neki brod koji je u vezi sa mnom, a koji je presretnut tokom tulumarenja ekipe Mama Mia. To se sve desilo juče, ko su oni otišli pre dve nedelje sa Visa. To je na snimanju filma. Na snimanju filma, da. Musical Mama Mia. Da. Ne bi mu ništa protiv da sam vlasnik te jahte. Ali evo, razne političke stranke traže da neki organi utvrde, pa otkud tebi pare za jahtu, otkud tebi pare za taj život. Mnogi ljudi bi želeli da žive kako ti živiš prema pisanju tabloida. Znači, to su ta ekskluzivna letovanja na Mikonosu, ronjenja, druženja. Evo sad, šokirao si javnost, Pakleni otoci, svi znaju šta je to da ti letuješ na Visu. I da je to toliko bilo zarazno da je to čitao u nekom tabloidu, da je to fancy, Zoran Babić, političar, direktor naših puteva, i on je krenuo da vidi kako živi Čeda Jovanović. Tako si ti rekao u nekom intervju. Ne, mislim da je on krenuo da vidi kako živi, a mi smo se tamo slučajno sreli. To je zaista bilo baš slučajnost. Ali koja dosta govori o svima nama. Manje ili više u sve te političke razlike na kraju završimo na istom mestu. A kako izgledao susret?
kao i svaki drugi susret sa nekim koga najmanje očekujete da to vidite. Niti je on očekivao mene, niti sam ja očekivao njega. Sreli smo se na plaži u nekom baru. On prolazi, ja tu stojim, zdravo, zdravo. To je manje više sve. Nikakva posebna priča, ali onako, bar je meni jedna od slika koja ne treba da ostane po strani. Kad bi se zagrebali ispod kože oni koji toliko reže na mene, vidjelo bi se da zapravo to rade ili što žele da budu ono što sam ja, ili što to pokušavaju. A čime ti iritiraš toliko? Pa politikom. Politikom. Tvoja politika u međuvremenu nije više ekstremna kao što je izgledala. Ona je opšte prihvaćena i moguš i ti sa tom politikom da dobiješ nešto glasača, a ne da ih sve izgubiš. Pa ne mislim da sam ih izgubio, ali na tom mestu nema prostora za sve. Onda neko treba da bude napolju, ili tako? Kao što se sretnemo na ovaj... Čekaj, si ti odrekao svoje politike i da si ti s nekim trgovao, kaže, evo, daj ti meni tu tvoju politiku, a ti idi, letuj. Pa znači što je problem? Mikonos, neka egzotična mesta, ako nema mesta na Mikonosu, nije ni ostrvo Vis loše. Ali daj ti meni politiku. Ja ne znam, sećate jednog intervjua u kojem je Zoran rekao, sad kad bi se zapalio na Terazijama, opet bi mi napadali da sam ih nešto prevario. Možete zamisliti... Pa niko ne bi verao. Pa ne, nego bi mislili da postoji tu neki plan. Pa znate šta, ja kad bi izašao sad sa predlogom da mi oni finansiraju taj moj život i da odem odavde... Čekaj, ko finansira taj tvoj život? Čekaj, ti si napustio svoju politiku i počeo da vodiš nekakav sladak život prema pisanju tabloide. Ja bih volio da živim kod ti ovo prema pisanju tabloide, ako je to istina što piše. Ja mislim da ne bih volio. I sa jahtom tom preko okeanskom i tim čamcem... Sa James Bondom dođe. I sa tim gumenim čamcem koji ide preko Atlantika, ide na Južna mora. Čekaj, taj gumeni čamac svuda stiže. Da, pa naravno. Pa dobro, ti si u... Zavisi od kapetana. Čekaj, dobro, ti si komando, ti si se obučio za to u JNA. Ja sam otac četvoro dece, bavim se svojim poslom vrlo ozbiljno i to smatram praktično cenom koju plaćam. Evo, dao si neki intervju za Nedeljnik koji je izazvao veliko interesovanje. Ti si rekao da nemaš vremena da se baviš politikom, moraš decu da vodiš u školu, vaspitanje dece, zauzeti si obavezama i za tu visoku politiku više nemaš vremena. Pa ne bih rekao da nemam vremena. Svaki sekund svog života tome posvećujem. Čak i ono vreme koje bih želeo da delim sa decom, a ne sa tim likovima kojima okružuju. Suština je u nečemu drugom. I taj intervju je moj kritičar je samo podsjetio na ono što ja jesam. A šta nije tačno od onog što sam tu rekao? Ali izazove veliko interesovanje i briga. A što ih interesuje bez nekoga ko nema nikakav politički uticaj, nekoga koga lako možda skloniš u stranu, u čemu je problem? Zato što su to tigrovi od papira. Miloševića je najviše, više od svih uvreda opozicije na ulicama, njega je više pogađalo naše poređenje u kojem smo ga nazivali tigrom od papira. Oko nas je naša stvarnost uglavnom omeđena. Ko ga je nazivao? Ljudi koji su tad pisali po novinama poput Saše Tilina, zvali su ga Bengalski tigar. A ko ti... Oni pokušavaju da ispravi tu nepravdu. Čekaj, ti niste u kafani rekli tigar od papira, a onda je Tjenić izmislio Bengalski tigar da bude zastrašujući. Nisam im mnogo vremena provodili u kafani. Ako smo negde sedeli smo u restoranu Verdi. Tu sam bio i ja. Tako da vrlo dobro znaš. Pa zna, nisi ti iza tog svog osmeha i naivnog razgovora, ipak se krije dovoljno ozbiljan čovjek. Ti si sebe prilagodio ovoj zemlji. To je razlika između kritike koja... Čekaj, ti misliš da sam se ja bolje prilagodio nego ti? Ja želim da živim taj sladak život koji ti vodiš, Mikonos, Vis. Ja mislim da se... Nema više Mikonosa. Mikonos je postao estrada, tako da me tamo nema. Znači... Evo recimo, letos moj sin je rekao, ja kažem, gde ćeš na letak? Pa kažem, Mikonos, što sam ja gori od Čede Jovanović? Ja sam morao da ga pošaljem na Mikonos. Ne, pa zakasnio si. A dobro, on je tek porastao za Mikonos. Ne, Mikonos je do pre 4-5 godina bio jedan od poslednjih uporišta te
aj uslovno rečeno avangardi kontrakulture, među vremenu je to prestao da bude. Imam dosta prijatelja koji su još uvek tamo. Sa njima sam u kontaktu, sretimo se na nekom drugom mestu, voleo bi da... Koje su to nove destinacije? Je li Vis, koji je nekad bio zabranjena zona, osim Krstića, koji je bio tada lekar tamo jedno vreme u oči rata, niko nije odlazio na Vis? Ne živi se više na takav način. To je bila vojna baza nekad, jedna... Jeste, Vis je lepa, ali ljudima bi tamo bilo dosadno, onim koji ne rone. Vis je dosadno, nema previše plaža, otvoreno more. Nije... Šta radiš ti tamo? Samo ronim. Koliko si najdublje za ronija? A o kojoj vrsti ronjenja govorim? Pa, mislio sam u more. Da, dosta duboko. Jesi, kad zaroniš duboko, jesi se bojiš da ćeš isplivati? Ne bojim se. Ali ima dosta ronilaca iz, među junacima 5. oktobra i Vladimir Popović Beba je također ronio. Nisam, jesu da i on... Jeste ronili nekad zajedno? Ne. Osim u političkim sferama? Ne, nismo ronili. U to vreme zaista nismo imali prostora za nešto tako. Ja sam otišao na Vis pre 5 ili 6 godina kod prijatelja koji tamo drži ronilački centar i od tada se tamo okupio. Ti u Jugoslaviji nisi nikad bio na Visu? Ne, bio sam, ali to je bilo pre 30 godina. Divno mesto, Komiža posebno. Smeju se svi tamo. Što se smeju? Čemu se smeju? Sunce, more, kako da se ne smeju? Čitaju te vesti pa se smeju. Čitaju one srpske. Čitaju srpske tabloide tamo, jel? Pa čitaju zbog mene. Ali ja sam pročitala izjavu da vi tamo kad ste na Visu nemate svoj gumeni čamac, nego ga iznajmite. Ne iznajmljuju ga, koriste tamo. Ne, on uzima ove dječije, ono što deca iznajmljuju one gumene, plastične. Ne može da bude. Treba da bude ozbiljan čamac, vuče boce, uvek nas je više na njemu, tako da. Čekaj, to je običan čamac za ronjenje, tako? Pa gumenjuk. Na otvorenom moru. A kako je u očima javnosti taj gumeni čamac dostigao dimenzije neke jahte, nekog prekookeanskog broda, krstarice ili možda podmornice? Ja ne znam šta je to zapravo bilo na kraju kad sam čitao. Neće niko gledati posle ove vaše programe što kreću s ovim ljudima što ne izlaze iz tog vašeg studija. Koliko godina već? Svi imaju određeno vreme koje su, niko nije na doživotnu. Zaboravio si kad smo bili ovde u tvojoj emisiji, kad smo Tadić i ja gostovali, pa smo ih videli, prolazeći, videli smo da su u studiju, a onda si ti objasnio da postoji u Rusiji reality u kome su ljudi već 5 godina. Imajma u Rusiji, to postoji. To je Amerikanci izmislili, znamo one filmove, TV mreža i Konje ubijaju, zar ne, tad je, to su začeci, ali u Rusiji ima gde su ljudi duže nego u Sibiru. Oni bolje usavrše to Rusi, tu propagandu. Da. Kako imaš ti sad, posle svega, političke ambicije? Kad su tvoje ideje manje više pobedile... Nisu pobedile moje. Iako si ti izbačen iz političkog života. Pa nisam izbačen, što sam izbačen? Viš da sam prisutniji u njemu od mnogih. Ali, da li možeš da pređeš cenzus sad? Evo, sad čekat ćemo izbore. Ja mislim da to nije poseban izazov. Mene čak te... Čekaj, ti deluješ sad previše umereno za razne lidere na političkoj sceni. U odnosu na šta? U raznim temama, od Kosova do nekih unutrašnjih okupanja ka zapadu. Ne, ja se samo od njih razlikujem u toj opsednutosti Vučića. Ni u čemu drugom. Ili u tom mom stavu o tebi ili o Pinku. Njihov problem sa Željkom Mitrovićem ili sa tobom je samo u činjenici da oni nisu na mestu Vučića. U tome je razlika između mene i njih. Ja nikad nisam svoju snagu dokazivao ili svoj prostor širio tako što sam zloupotrebljavao medija. Mislim da ste u tom smislu vi nepromenjeni. Do 2012. godine Vučić je bio zabranjen na Pinku. Kod mene nikad nije bio zabranjen. Pa, ne znam da li si tada ovde radio, ali od 2012. se samo pravila promenile. Ako te interesuje gde je vlast, gde je Željko Mitrović, u tome nema ničeg za mene misterioznog. A razlika postoji. Čekaj, ti si jedan od simbola Pinka. Koliko, 20 godina govoriš na Pinku?
Pa nisam baš, nisam siguran da je 20 godina, ali ja imam sad o svemu tome i on je vrlo, vrlo jasan i poznati svima. Ne možete da besnite na ogledalo zbog onog što u njemu vidite. Ja napravim malu pauzu da čujemo vesti. Možda ima nešto oko Čede Jovanovića. Da li je pronađena neka krstarica koja je vlasništvo Čede Jovanovića koji kreće u osvajanje? Možda su se javili Meryl Streep i Pierce Brosnan. Sad ćemo čuti. Dobro jutro, Vladane. Nastavimo razgovor sa Čedom Jovanovićem i evo mi svakodnevno prelistavamo dnevnu štampu i čitamo najaktuelnije vesti. Između ostalog, Čedo, ne znam da li pratite, pretpostavljam da, na svim naslovnim stranama već godinu i po dana, slučaj Marjanović koji dan danas nije razrešen i to imam utisak da je to najveći problem cele zemlje. Ali ti si po profesiji dramaturg. Ajde sad kao stručno lice, kad čitaš ovo, na što tebi to liče? Pa to je To je mera patologije našeg društva. Znači, nema nikakve veze ni sa tragedijom te porodice, ni sa tim nesrećnom pevačicom. I njenim nesrećnim detetom koje je samo sa 5 godina bez majke. To je mera koja govori. To je slika i o nama. Samo o nama. Samo o nama. Zašto je to na naslovnim stranama? Pa zašto to prodaje novine. Ko novine kupuje, kupujemo mi. To nije niko naredio da izlazi, nego to je atmosfera, mentaliteta. Pa zašto ti dovodiš te ljudi sa margine u svoje emisije? Što ono dovodiš akademike? Da neću da mi rastrovi gledalce. O tome se radi. To je cena koju plaćamo za 30 godina ludila u kome smo živjeli. Pošto više nema vukovarskih beba, pošto više nema onog ludila koje je svojevremeno okupiralo medije, sada smo svedeni na to. Ja sam jedne večeri dobio SMS od prijatelja, njemu piše poruka, hej, otkrili su Zoran Marjanović je ubica. Ja ovdje znao čemu čovjek govori uopšte. Čekaj, tebi šalje? Meni je poslao SMS. Onda sam ja njemu poslao znak pitanja. Kaže, da, on je ubio Jelenu. Na kraju sam izašao, pošto sam bio u restoranu, izašao je krenuo ga telefonom i pitao da li normalno o čemu govori uopšte. Onda mi je on rekao da su ga izveli iz programa na Pinku, da su ga uhapsili, da je policija saopštila da je on ubica. Ja sam shvatio da to više ne postoje statusne barijere za tu vrstu ludila. Ono se proširilo kao virus. To interesuje i akademike, i političare, i razne intelektualce. Verujte mi da nikad nijedan tekst o tome nisam pročitao. Zaista? Ne. Ali ne mogu da... Osim što je on... Hajde da pokušam da budem ozbiljan. Kada me pozvala novinarka Blica, ja sam sa njom porazgovarao, rekao sam da je padne na pamet da komentariši te gluposti. Če ona te zvala da i ti se izjasneš? Ne, nego za ovu moju... Jaštvu. Da. Ja sam rekao, pa stvarno ne mogu više o tim glupostima da pričam. Evo, postoji agencija koja je posao da proverava te stvari, neka proveri i sa zadovoljstvom su začekati da ona to uradi. Kaže, imam jedno pitanje, je li ona crna ili bela? Ja sam rekao, stvarno ne znam da ste nikad nešto crno videli na moru, leti, ne znam da li neko nešto crno nosi, kako možete takve gluposti da me pitate, to mi se završilo. Onda me druga prijateljica pozvala, takođe iz Blica, pa se pitala, vam je toliki problem da pozovite da pitate nekoga. Ona kaže, pa to se više ne radi. To se više ne radi. Prolazi samo ono što je loše, ljudi tome poklanjaju pažnju. I sad ga vi pogledate koliko je na tim naslovnim stranama neistina objavljena. Koliko besmislica i budalaština. Pa i oni koji rade znaju da je to besmislica i glupost. A i tebi je povredilo nešto što je izašlo od tebi u novi? Ne. A nema šta nije izašlo da te? A je vas povredilo zbog dece koje će nekad pročitati nešto za što mislite da nije istina? Pa ne, ne zbog toga što će oni pročitati. Oni vrlo dobro znaju, odrastaju tu uz nas u... Ja mislim da je to netipična atmosfera za naše porodice, ali mi smo vrlo iskreni jedni prema drugima i oni su odrasli u sve to. Nekad pitaju nešto da čuju druge dece. Nekad mi smeta kad imaju problem zbog mene. Mislim da, ajde, okej. A šta im kažu druga deca? Deca su ogavna. Pa oni su uglavnom, ne mogu kažem da žive izolovano, ali žive u nekom svetu tih svojih drugara, odrastaju sa njima godinama i ti klinci poznaju mene, tako da tu... Ali ne znam, moj mali igra vaterpolo i onda se desi tu nekad, sretnu se sa nekom drugom ekipom, sa ljudima koji prvi put vide, bude tu onako tih... Komentare, ali? Pa da, okej, nešto trpi, ono, proguta šta, mislim.
kao što to radim i ja, ali mislim da smo neopravdano surovi u tom smislu jedni prema drugima. Postoje, neka to radi, ja bih mogu da razumijem da policija izađe da nešto kaže. Toliko užasnih stvari je napisano, rečeno. To samo govori da više ništa, da postoji nijedno pravilo koje reguliše naše međusobne odnose. Uglavnom, novinari postavljaju pitanja psiholozima, psihijatrima, o psihološkom profilu, da li Zorana Marjanovića, da li čitave te porodice. A onda sam ja jednu psihijatra pitala, a šta misli o našem psihološkom profilu, svih onih koji čitaju na dnevnom nivou, traže nove informacije, priča se konstantno o tome, šta se to dešava sa svima nama. Taj slučaj interesuje. I to može da bude tužno. Zato sam rekao da je to pokazatelj tog stepena patologije u kojoj mi živimo. Te otupelosti na bilo šta. Pa ti kad mi pitaš šta mislim o politici, pa šta mogu da mislim? Ja sam u toj politici 20 godina i nisam je promenio ni za jedan sekund. Ne zato što ja to ne mogu da uradim, nego zato što bi ona prestala da bude politika. To više ne bi bilo. Nisam ja naterao druge da pristanu na te moje stavove, nego ih je prisilio život. I sad kad vidim šta je ono pred nama, nisam ja spustio gas prema Vučiću zato što sam zaboravio šta je on bio pre 20 godina. Ili zato što ne znam u kojoj meri su okolnosti uticale na njega da postane to što jeste. Kako se desilo da je tebi bliži sada Vučić nego Saša Janković, nego ti samozvani lideri opozicije, elita? Ja se bavim politikom i ono što Vučić govori često je bliže onom što ja želim da se desi sa ovom zemljom nego onom što žele ti ljudi koji pominješ. A šta oni zapravo žele? Da oni znaju šta žele? Pa ja mislim da tu postoji nekoliko ozbiljnih problema. Prvo, u tom svetu se uglavnom okupljaju ljudi koji su opterećeni ili prethodnim neuspesima u politici ili neuspesima koji ne mogu da se svedu samo na politiku, već su karakteristike čitavog života. Promašeni životi. S jedne strane, ja to mogu da razumem. Svako ima pravo da pokuša iz početka nešto stvari, ali tu ima previše negativne energije. Mi smo pobedili Miloševića 96. godine, mi smo bili pozitivni. On izvede kordon ispred nas, mi napravimo žurku naspram kordona. Ovdje ima nekako previše gorčina, previše tog crnog, sa tim ne možete ništa... Čekaj, da li ima sad više mržnja prema Vučiću nego što ste vi imali prema Miloševiću? Ima neuporedivo više gluposti. Mi smo Miloševića ozbiljno napadali. Mi smo Miloševića napadali. Ja nisam vidio skoro ljude napadali, kao što su neki lideri opozicije koji valjaju takve gluposti, ponosni kao da govore nešto pametno. Ali kako si postoji danas lider opozicije? Šta je danas opozicija? Kako možete da budete opozicija nečemu što je normalno? Pa šta bi, hajde da govorimo o tom Kosovu. Zbog koga sam ja žigosan, jer tako, ne samo ja, nego i svi oni koji su društvu rekli istinu kao što sam to učinio ja. Šta bi bilo sa ovom zemljom da je pre 15 godina bila sposobna tako nešto shvati? I čak i moji najveći kritičari, ne moraju javno to da kažu, ali vrlo dobro svako zna da u ovoj zemlji nije tajna da je Vučić i da je ta zvanična politika manje ili više došla na ono što sam ja govorio godinama. Pa to znači da ja treba sad da budem onako kako su oni bili 90-ih? Ne, nego da je to postalo većinsko mišljenje. A šta će biti? Da te pitam, Mariću, ti si preživeo koliko država? Prilično. Jedino u Austro-Ugarsku, to mi je žao što nisam živeo. A dobro, i koliko ratova? Divna zemlja bila. I koliko ratova? Pa jedno 4-5 smo izgubili, sad nemam da smo pobedili. Jesi ikada pomislio da će ti takav biti životni saldo na tom planu? Ne, ja sam mislio da ću živjeti u bajci svake 2-3 godine neka knjiga i put oko sveta. Da li postoji jedna generacija našeg naroda koja nije stradala u ratu, uključujući i nas? Samo naša deca. U istoriji ovog naroda. I šta smo dobili od tih ratova? Jer možeš da nađeš period od 30-40 godina kakvog takvog mira? Nema ga. Evo, mi se od 99. godine nismo zaratili ni sa kim. Pa koliko će još tako trajati? Pa ja želim da ta deca o kojoj pričamo, ne mislim samo na moju, da žive u miru.
da naučimo nešto na toj našoj tragu, kosovskoj tragu. Tamo još uvijek ima Srba koji žive. Ni Albanci koji na tom Kosovu žive nisu srećni. To Kosovo niti je Srbija, niti je nezavisna država. To je ovako negde ostao tako gomila te nesreće. Pa nisu srećni čak ni u Hrvatskoj koji su ostvarili svoje snove ušli i u Evropsku uniju i NATO. Pa evo, bio si tamo. Nisam više nezadovoljstva čuo nego u Hrvatskom dnevniku. Žalaj se više nego mi. Pa okej, onda u tom haosu, jer možemo da budemo bar fair jedni prema drugima. Pa to je izgleda najteže. Da pokušamo to, pa da kažemo, dobro, kogod da je danas vlast u Srbiji, suzila se ta slepa ulica. Mi ne možemo da pobegnemo od to Kosovo. Sad o tome moramo da razgovaramo. Pa nije nama problem dijalog sa kosovskim Albancima. Mi jedni sa drugima nismo sposobni da razgovaramo. Kad smo to uradili? To mi, ta mitska četiri slova. Pa o čemu oni govore? Pa o tom našem vapaju, ajde oko nečeg da se složimo. Pa kad smo se mi složili? Šta je to misteriozno kad govorimo o Kosovu? Pa to se sve zna. Što se toga tiče... A se pravimo već decenima danas. Pa što se toga tiče, ta priča je završena. To Kosovo nama može, nažalost, to Kosovo još uvijek nama predstavlja kakvu takvu šansu da se osvestimo. Da shvatimo u kom svetu živimo. Mi govorimo o pravdi. Gde je pravda za Rohinje tamo sada u Burmi, u Mijanmaru? Pa videli smo juče... Milioni ljudi su proterani. Pa kasape se ljudi. Nikog to danas ne interesuje. Žao mi je, danas je kamera okrenuta na drugu stranu. Dobro, da je okrenuta daleko od Srbije. Pa moramo, okej, ali ajde onda da sačuvamo jedni drugi. Važi, oni dobio te predsjedničke izbore, okej, oni je realno starih 5 godina. I kad prihvati neku politiku koju govori o ciljevima o kojima sam ja govorio godinama, pa to nije dovoljno. Kako se to ostvaruje? Više je mržnje prema Vučiću nego što si je ti imao kad si razgovarao s Miloševićem prema što će otići u zatvor. Čekaj, ti razgovarao s poštovanjem s Miloševićem, iako si ga vodio u zatvor. Da, naravno. Toliko pričate o mržnji, ili ima ljubavi u politici? Ne, i ne treba ni da je bude. Ali isto tako mislim da toj vrsti emocije uopšte nema... A čekaj, Milošević nije mrzeo ni tebe koji si ga hapsio. On ti je rekao, pozovite Borku Vučić i Milana Beka nešto da vam pomogne, inače sve strada. Evo, tu sad ajde da ne prepričavamo sve te situacije, ali on nikad nije rekao ništa ružno o meni. Milošević ni u Hagu, nigde nije rekao. Pa nije. Tu se pojavljuju sad svi oni koji su se nadali da ćemo ga mi u tom hapšenju, ne znam, ubiti ili da će se on sam ubiti da bi onda oni na njegovim kostima mogli opet da grade tu svoju nesreću. Kao što smo to prethodnih 200 godina radili. Da li na kostima Karađorđa ili ono Obrenovića, Karađorđevića, Četnika, Partizana. O tome se radi. Ja ne mogu, narod je glasao, ti izbori su prošli. Ok, ajde da vidimo šta je ono što mi treba da uradimo. Ja 5 godina sam potrošio pokušavajući da objasnim onome što je preostalo te petooktobarske političke scene da moraju da se promene, da moraju da se redefinišu, da moraju da budu konkurentni, da ne mogu da funkcionišu po istim onim, na isti onaj način na koji je funkcionisala opozicija kada su je predstavljali Nikolić i Vučić. Pa Nikolić i Vučić su sebi mogli da dozvole pristup što gore to bolje, saplatat u svemu. Mi danas to ne možemo, vreme se promenilo. Niko više nema razumevanje za nešto tako. Opozicija neće da učestvuje u dijalogu o Kosovu koji je inicirao predsjednik. A šta hoće? Ja ne znam šta hoće. U tome je problem. Oni hoće da smene Vučića. A kakvu bi oni politiku vodili? Vučića moraš da pobediš. On sam neće otići. Da bi ga pobedio, moraš u očima ljudi da izgledaš uverljiviji i sposobniji od njega. A da li oni to izgledaju? Pa očigledno da ne. Očigledno da ne. Ne samo u očima bilo koga, ni u mojim očima oni ne izgledaju sposobni da bilo koga pobede. Da bi ti s njima išao ne u politiku, nego i u kafanu? Ma dobra, je sad to. Nemam ja nikakav lični problem. Nemam ja nikakav lični problem s njima. Imam političke. Imam političke probleme. Jesi sanjao ti da će ikada u životu da će predsjednik Demokratske stranke biti šutan? Pa nisam razmišljao. Jesi mogo da sanjaš to, da će to da se desi? Ja nisam razmišljao o Demokratskoj stranci na takav način. Izašao, odnosno, mi smo se razišli 2003. godine, to je... Pa nisi sanjao ni da će Tadić biti, a kao mogli Šutanov? Ja sam se borio da Tadić ne bude. Na toj skupštini sam se borio da on ne bude.
kineska stranka je drugačije odlučila. Ona je uvek išla tom linijom konformizma. Nisu oni glasali za Tadića, oni su glasali za nekoga ko će ih vezati za Koštunicu koji je tada bio vlast. I to je... Čekaj, ko je birao predsjednika stranke? Koštunica ili vi tamo što se sedate? U to vreme Koštunica, naravno. Znači on je birao predsjednika demokratske stranke koji njemu odgovara? Tačno. I pošto se vlast u Srbiji ne dobije na izborima, nego se otima i otima je onaj koji je najbliži. Koštunici se desilo ono što se prethodno desilo Stamboliću, tada će se isto tako desilo ono što se pre njega desilo Koštunici. Vlast mu je uzeo onaj koga je pustio najbliže sebi, to su bili Nikolić i Vučić. Napravio im je stranku, otvorio prostor, čak i godinama govorio o dvopartijskoj Srbiji i nekoj ravnoteži koji treba da postoji, računajući pritom da će on biti veći partner u svemu tome. A onda je napravio taj pogrešan korak, raspisao predsjedničke izbore usred parlamentarne kampanje, izašao u drugi krug, ostao bez podrške prvo u svojoj stranci, a onda među svojim koalicijnim partnerima izgubio izbore za 30-40 hiljada glasova. I to je to. A nakon toga nisu shvatili da je to mnogo dublja promjena od samog dolaska Nikolića na mesto predsjednika Srbije. Da se promeni odnos sveta prema nama, očekivanja koja prate taj odnos, da se promenila uloga svakoga od nas u Srbiji. Konačno da više ne možeš opstojati u političkom životu tako što ćeš govoriti o nekom i drugom. Moraš biti sposoban nešto sam da uradiš. Kako ti zamišljaš buduću političku karijeru? Koja je ideja koja će te voditi? Pa, ja bih želeo da nekako otvorim prostor i za neke nove ljude. Za neke koji si... Ne znam koliko ih ima uopšte. Ne vjerujem da ih ima puno. Zašto bi se danas neko bavio politikom? Pa rekao sam šta je politika u čitavom svetu, što bi kod nas ona bila drugačija? Zašto bi neko vukao na svoj kičmi ono što se podrazumeva da moraš da vučeš ako si ozbiljan u Srbiji? Pa kako izgleda danas voditi zemlju? Balansiraš između Putina, balansiraš između Trumpa i jedan i drugi ako se namršte, zbrisaće i tebe i sve oko tebe, vidiš kakav je svet. Ali možeš ti da pretpostaviš šta će se desiti za 6 meseci? A to niko ne može. A treba da vodiš... To možda ni Trump ni Putin ne mogu da... A vodiš narod jedan, vodiš čitavo društvo. Ne govorim sad o Vučiću, kad me pitaš šta, ja o tome razmišljam. Ja gledam u tu Bosnu, u tu nesreću na koju niko nije odgovorio. Ne u našoj epohi, niko nikad. Osim Andrića što je definisao Bosnu u onom vizirovom slonu kao zemlju koja ima mjesta za svakog, kao prostor koja ima mjesta za svakog, ali pod zemljom. Šta ćemo sa tim? Bosna nije država, Kosovo nije država, Makedonija nije država. Mi smo ovakvi kakvi smo razbili. Milioni ljudi žive u tom prostoru sa svojim ambicijama, željama, snovima, razočarenjima, morama, s ovakvim medijima, sa nama ovakvima u politici, sa glupostima kojih je prepuna svakodnevica. Šta može? Dok ja 99% vremena treba da potrošim baveći se budalaštinama, da bi onda 1% vremena trošio da objasnim ljudima da se suoči sa kosovskom istinom, sa Srebrenicom, sa 90-im, da shvate da moramo da budemo konkurenti, da su nam stranci neophodni, da bi oni ovdje došli, moramo da budemo najjeftiniji i najvredniji. Pa to su jedino Kinezi uspeli da urade. Pod vlašću komunističke partije. Jeste, odnosno manje više da sad to nije pitanje komunizma, nego tu ne može drugog izbora. E sad ovdje kod nas je stalo se stvari ilazi da postoji neki drugi put. Ne postoji. I to je moja razlika u odnosu između mene i sad svih onih koji pominjete. Janković je Šutanovca, Tadića ne postoji. Postoji samo taj jedan. I nažalost njega smo definisali svojim nesposobnošćima, na njega je uticao ta naša nemoć da se uklopimo u tu širu sliku, na njega su uticali te međunarodne okolnosti na koje mi nikako nismo mogli da utičemo, ali to je taj jedan jedini put. Ili ćeš ga proći ili ćeš nestati. To je put koji mora da vodi bilo ko je na čelu Srbije. Evo, pogledajte Ameriku. Ona se suočila, početku 20. godina, ona se suočila sa nevjerovatnom ekonomskom krizom. I ta kriza se nije pretvorila u neku socijalnu revoluciju, nego u New Deal iz kog je Amerika izašla još jače i praktično je na tom New Dealu izgrađena njena današnja dominacija. Kad se Rusija suočila sa svojom krizom, oni su se podelili na crvene, bele, poubijali se i do dan danas ne mogu taj neprekinuti raspad te države. U tome je razlika među nas. To je pitanje evolucije. Ili ćeš se prilagoditi, ili ćeš nestati.
Znači, ja mislim da mi o tome treba da razmišljamo. Da vidimo šta ćemo da radimo sa tom svojom decom, kako će nam škole biti efikasnije, kako će nam život biti više uređen, šta je tu svako od nas dužan da uradi i ok, onda na tome, onda je to prostor gde možemo da obaramo ruku. A sada da se ja sada bavim, da li je Vučić bio iskren kad je rekao da neće da ide na dan bije zato što nisu pustili novinari ili ne? Pa on tamo nije otišao. On tamo nije otišao. I rekao je nešto što ja mislim da je fair. Pustite svakog novinara da radi svoj posao. Nemojte da mene svodite na one koje izbacuju novinare sa svojih konferencija. Previše... Jesi osjećaš malo sigurnije kako su ovi migovi stigli u Srbiji? Čekaj, sad mirno spavaš. Ja sad spavam ko jaganj. Da, pa ne spavam ništa, ne spavam, ja u principu vrlo malo spavam, ali okej, to je deo neke koreografije. To je deo neke koreografije. S jedne strane guramo, ono, pumpamo te migove kao da su ne znam šta, s druge strane treba sudi da odu da polože zakletvu pred Tačijem, pa onda kombinuješ jedno i drugo, pokušavaš da se izvučaš iz svega toga. Zamislite tek to. Do petka srpske sudije treba da odu da polože zakletvu pred Tačijem. Čedo, moramo da pređemo... Drugčija situacija, imamo migove, ne mora da polože zakletvu Tačiju. Moramo da se zakonimo za gospodina. Dao nam je Putin ono što čak ni Sirijci nisu hteli. Ali okej, vjerojatno tim pilotima to nešto znači, bilo šta. Pravit ćemo se da nismo čuli o što sjedimo. Mi moramo preći na ozbiljnije teme, a to je ajvar. Šta ćemo jesti tokom zime, dame čekaju, spremne su ponele tegle, upoznali ste. Politika nije neki naročiti srpski brend. Toliko puta smo se obrukali u tome, ali ajvar nas ne je proslavio i zato su ga uzeli Slovenci. Da sad ostanem sa gospođama iz Kanjiže i da popričamo u studiju ono što smo pričali. Bolje o ajvaru. Da, o ajvaru sigurno bi mi ono skočio. Vi ste pre ulazku u studiju pričali, su ponele ajvar. Ti kad bih htio da ostaneš u ovoj temi o ajvaru, verovatno bi ti skočio rating. Apsolutno, da. Kad bi objasnio zašto više volim ovoj trgani nego onaj mleveni. Jeste, ja sam te pitao za slučaj Zorana Marjanovića, ne bi li ti pomogao da ti je rejting skoči? Da ja izađem sa svojom teorijom. Da. Hvala najljepše na gostovanju u našem jutarnjem programu. Nastavljamo dalje, pričat ćemo o ajvaru.